Denise, dobro jutro i tebi i našim gledaocima. Evo ovu radnu nedelju počinjemo pričom o poslu i mogućnostima da se do njega dođe. A kada o tome pričamo, da podsjetimo da je tu udruženje, osveženje i projekat koji već pratimo, u pitanju je projekat Znanjem do posla. I kao što si rekao, Miloš Colić je pored mene i mi pitamo Miloše o čemu se radi kada je reč o nastavku projekta Znanjem do posla. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Pa evo, kao što ste i do sada izveštavali, projekat Znanjem do posla polako ulazi u neku završnu fazu, da tako kažem. Sumiramo efekte onoga što smo do sada uradili i naravno planiramo šta možemo dalje da radimo. Ono što je sada svojstveno jeste završetak obuka na radnom mestu u drugoj godini, gde pored pet uključenih kompanija imamo 24 uključenih polaznika, a u oblasti zavarivanja i CNC operatera, odnosno u oblasti obrade metala, gde se radi o zanimanjima zavarivača i CNC operatera. Ono što je takođe svojstveno za ovaj projekat jeste istraživački deo projekta, gde mi pored, jel tako, dualne nastave koju sprovodimo, stalno istražujemo i pratimo i mere koje smo sproveli na projektu, kao i mere drugih. Te smo ovih dana posvećeni izradi uzorka, odnosno metodologije za istraživanje koje želimo da sprovedemo, a bavi se stanju na tržištu rada u našoj lokalnoj sredini. Mi tu zapravo želimo da uočimo koliki je još uvek nesklad između ponude formalnog i neformalnog obrazovanja i onih kompetencija koje poslodavci zaista traže kroz nekih četiri specifičnih oblasti koje istražujemo, a to su kapaciteti ponude i tražnje radne snage u Pirotu. To su mere koje Republika Srbija, grad i ostale zainteresovane strane pružaju pri zapošljavanju. To je samozapošljavanje kao, kako da kažem, način za lični uspeh i doprinos zajednici. I sada pozivamo sve kompanije koje su i u dosadašnjim istraživanjima nama pomagale i pojedincima da uzmu učešće kako bi imali i širi uzorak i kako bi sa druge strane imali preciznije podatke koje su nam potrebne da dalje zapravo planiramo mere i na projektu, a i dalje kroz naš rad. Na koji način treba da se uključe kompanije i pojedinci, da daju svoje mišljenje, svoj utisak o tome? Evo ovako, mi smo pristupili izradi jedne ankete i izradi jednog intervjua. Što se tiče kompanije, mi sa njima imamo zaista dobru saradnju. One su učestvovali i dosadašnjim istraživanjima na način na koji će jednostavno sumirati svoje podatke koje imaju o tome šta, koje vrste zanimanja su im bile potrebne, u kojem dinamiku su ih zapošljavale, koji su uslovi za zapošljavanje, koji su uslovi za dalji rad i kakav je njihov plan nadalje. Tako, to ćemo raditi s kompanijama, a sa pojedincima ćemo imati nekoliko vrste uzoraka, i zaposleni, nezaposleni, žene, muškarci, po godinama i tako dalje, tako da naravno u različitim delovima grada, prigradskih naselja, seoskih sredina, kada sve to budemo, kako bih rekao, uokvirili, izaći ćemo sa nekim preciznim podacima kako mogu da učestvuju, ali definitivno mogu da dođu ovde u Bogojavljanskoj broj 3, da se jave telefonom i da naravno putem maila udruženje.osveženje kontaktiraju sa nama, a i mi ćemo iz baze korisnika, koja je takođe nastala istraživanjem, i našim korisnicima slati te upitnike. Kažem, neki ambiciozni plan je da to uradimo u narednih 120 dana, kako bismo do tamo negde do pred kraja godine izašli sa preciznim podacima koji će koristiti i nama, ali će koristiti i raznim drugim zainteresovanim stranama, kao što je možda grad pri izradi neke strategije, nacionalna služba za zapošljavanje i tako dalje. I naravno želim da pozovem ovom prilikom studente koji možda rade neki istraživački rad na svojim fakultetima na temu zapošljavanja da se nama pridruže, možemo da delimo podatke i mogu da se uključu u naš rad. To istraživanje praktično će pokazati i efekte samog projekta, ali kao što ste rekli, mnogo znači, daće jednu dobru sliku, pogotovo kada je tržište radne snage u pitanju. Svakako. Mi imamo za zadatak da pre svega izmerimo mere te dualne nastave, uključivanje dela dualne nastave kod nas i ostalih aktivnosti na projektu. Međutim, kako mi ambiciozno planiramo malo veći uzorak, mislim da može da posluži zaista svima, i poslodavcima i onima koji traže posao, a pre svega zainteresovanim stvarima koje kreiraju socijalne politike, ove politike zapošljavanja u našem gradu.
S obzirom da pratite obuke na radnom mestu i obuke, kao što ste rekli, za CNC operatere i zavarivače koje su pri kraju, kakav je ovako pregled vaš tih obuka i kako se one odvijaju i koliko je zadovoljstvo, da kažemo, na obe strane? Krajnje mere ćemo prezentovati na kraju projekta, ali mogu da kažem da je procenat uspešnosti zapošljavanja mladih ljudi daleko veći nego dosadašnjim merama koje su sprovođene u našem gradu. Ono što želim takođe da napomenem, mi jeste da završavamo obuke u oblasti obrade metala. Međutim, mi smo u zadnjem trenutku konkurisali za još jednu obuku gde će desetak mladih ljudi moći da konkurišu za obuku u zanimanju službenika u obezbeđenju. Ukoliko i taj projekat prođe kako se mi nadamo, imat ćemo još nekih mjesec i po dva dana sprovođenja tog projekta, tako da ćemo u septembru podvući crtu. I mislim zaista da je zadovoljstvo veliko, zato što se ljudima pored šanse za zapošljavanje daje i ta neka praktična obuka na radnom mestu, koja zaista i poslodavca upoznaje sa onima, sa svojim budućim radnikom, radnika upoznaje sa poslodavcem i sa procesom rada, što je mnogo bitno i efikasno, i taj jedan period međusobnog upoznavanja zaista daje šansu da kada se odluka donese, taj radnik bude zadovoljen uslovima rada, poslodavcem, platom i zaista svim ono što jedan radni proces čini. Ja se iskreno nadam, pošto su ugovori po ovom projektu već se pripremaju, pregovori su pri kraju, da ćemo za nekih nedelju i po dana znati kakva je situacija u oblasti obrade metala, ali sam siguran da će efekat biti dobar. Koliko je važno u ovo vreme kada se teško dolazi do posla da ljudi u stvari prepoznaju mogućnosti, ukoliko su se usmerili i završili i recimo u jednoj struci ne mogu da nađu posao, da upravo ovakvi projekti im daju šansu da se prekvalifikuju, dokvalifikuju, obuče, steknu nove veštine, da nađu posao? Kako da ne, značajno je puno. Ono što smo mi primetili u dosadašnjem radu, da mladi ljudi nakon završene srednje škole ili fakulteta nekako bivaju uporni da nađu posao u struci. Međutim, kasnije, posle 30. godine, ukoliko u tome nemaju uspeha, oni se odlučuju za dokvalifikaciju, prekvalifikaciju, i to je razlog što nećemo isključivo i samo mlade ljude obuhvatiti istraživanjem, već ćemo obuhvatiti tu neku srednju generaciju koja na taj način dolazi do posla. Pored svega, znači pored uvođenja dualne nastave, ovog metoda učenja na radnom mestu, karijernog savjetovanja i tako dalje, mislim da bi trebao naredni cilj da bude što više podizanje kapaciteta pružaoca obuka. Dakle, pružaoca obuka koji će na jedan, kako da kažem, dobar način ljude usmeriti ka određenim poslovima, što znači da ne budu to čisto forme radi obuke, već obuke koje će njima pružiti zaista znanje, mogućnost da se zaposle kod nekog poslodavca ili da sa nekim sertifikatom konkurišu kod drugog poslodavca u našem gradu. Miloše, hvala, mi ćemo pratiti, naravno vi ćete nas obavestiti o efektima istraživanja. Hvala vama. Eto, Denise, čuli smo, tržište radne snage je neumoljivo kao i svako drugo tržište, tako da ono što je važno jeste da ljudi koji ne mogu da nađu posao u svakom slučaju imaju priliku da steknu dodatne veštine, da se obuče i da do posla dođu, a za one koji su zainteresovani mogu da prate aktivnosti Udruženja Osveženje. Evo, kao što smo čuli Miloša Colića, Bogojavljanska ulica broj 9, javite se, informišite se, u krajnjem slučaju možda i nađete neki svoj put do posla. Studio.